Jel ti misliš da sam ja glup? Ne mislim. Si siguran da znaš što mu pokazuješ sad? Šta, Anja, ti misliš da sam ja glup, jel? Kako je bilo? Šuti. Dobio sam jedinicu. Može, može, hvala ti. Hoćem da se vidimo za posao. Nema bolje žene koja bi bila s Jadrankom. Posao? Misliš? Ovo sigurno sam. Ništa od posla. Ti ne možeš posao dobiti ni sve zombogati. Yes! Blago nama. Uskoro na RTL-u.